Seko, otvori, mi smo lutajuća kamera. Ej, vidim, ovog nije mi više do igranja. Ej, ajmo kući. Čekaj, bre, nemoj, još zatvoreni, a i Seka ima još psića, uglavnom malih. Vidi kakvi su, kao loptice skočice. Kao jojo. Jojo, i fini su, mali, dobri. Kako god, Seko, gladni su, ej. Daj, nemoj da ih zezaš, molim te. Aha, samo ih zezaj, sad si ugasila. Sve će da ti izedi. E, stvarno, Seko, znaš da uživaš. E, dvorac, engleska trava, umiljati psići, je. Da, kad si ih zavolela? Moja ljubav prema psima je počela pre možda nekih desetak godina. Nažalost, tada nisam imala priliku da i nisam imala ni uslove, iskreno, da mogu da imam više pasa kao sada. Ipak za više njih je potrebno i veliko dvorište, potreba im je komfort da mogu da se igraju, da trče po dvorištu, da uživaju. E, kod tebe baš trče. E, dvorište ti kao stadion, samo golići pale. Da, nego, koja ti je omiljena rasa? Ja volim čivave. Čivava, čivava, uživa gde je trava. Pitomije mi izgledaju. Čivava, čivava, roze, bela, crna, plava. Ja ih imam u raznim bojama, i u crnoj, i u beloj, i brown, i u brown beloj. Čivava, čivava, da li je mazna ili prgava? Oni su ujedno i mazni, a i prgavi psi. E, kaže prgavi, pa zašto ih onda imaš? Tu ljubav koju oni meni pružaju ne može ništa da zameni, zaista. Ja odem do grada na 15 minuta i vratim se, oni prosto kao da me nisu vidjeli mjesec dana. E, baš super. E, ajde onda predstavi. Ovo je Sara, ona je najveća maza i najveća dama među mojim psima. Ovo je Cezar. Ave, ave, Cezare, Cezare. Inače, njega zovemo Plašljivko. Što bre Plašljivko? I mislim da se to vidi i po njemu da je Plašljivko. E, izgleda je u pravu, e. Uplašili smo ih pa ih Veljko nosi, na sigurno. E, Saro, Plašljivko, ne bojte se, biti ćemo fini. Ovo je Barbara. Što se tiče mojih kućnih ljubimaca, ona diktira režim. Ona je najopasnija i mora se da bude kako ona želi. Barbarica za predsjednicu. Ovo je Sofija. Sofija je inače velika maza, jako stidna i prgava, neverovatan spoj. Opet ih Veljko odnese. Ne, Veljko, nećemo im ništa, samo ih prebrojamo. Ajmo, sljedeći. Ovo je Vivian. Ona je potpuno luda. Ne postoji stvar koju on neće pojesti, od cipela do nameštaja. Kameru, jede li kameru? Ne, ili naratore. Čuti, beži. Ona je hiperaktivna i meni se jako dopada, ne mogu kažem, posjeća na mene, ali potpuno je otkačena onako. Ajmo, sljedeći. Joj, ne sljedeći. Daj kolega papir i olovku da napišem testament. Ovo je Roy. Kao što se vidi, on obožava društvo. Ma opusti se, vidiš da je maza, voli društvo. Veljko voli velike pse. Tako da smo napravili neki kompromis. Ako ja imam 5 kućnih ljubimaca koje volim, može i onda ima jednog velikog. Joj, evo ga opet, baci mu kosku, kolega, ne da mu nogu, nemoj za nogu! Tačan odgovor je da ja imam 6 pasa. Šta smisliš, bre? Evo, gotovo je. Gde je Roj? Gde je Roj? Ma tu je samo Roj ovih leptira, bre. Ma tu je negde, bežmo, bre. Uf, ajmo. Joj, šta ću s tobom takvime?